Na Instagramu se pojavila fotografija koju nismo imali prilike ranije da vidimo. Preminuli legendarni pevač Šabno Šavlić govorio da se kaješte godinama nosio periku. Svi ga pamtimo kao nekoga ko nema kosu, pa kada pogledamo fotografije iz perioda kada je imao istu ili kada je nosio periku, veoma nam je neobično. Na Instagramu se pojavila fotografija koju nismo imali prilike ranije da vidimo. Pogledajte u nastavku o čemu je reč.